Pre samog videa želeo bi da pozdravim Milanu Popović i Željka Sekulića. Uživajte u unboxing videu, tako da lajkujte video, subscribeujte se na kanal, da ne odugovlačim, nego u klipu. I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, dobro došli u novi unboxing video. Dakle, konačno je stigla kamerica, sad ćemo mi to sve otvoriti i tako to. Tako da, obavezno, ostavite like na ovom klipu, subscribeujte se na kanalu ukoliko već to niste uradili, šerujte klip obavezno. Dakle, u subotu će onda ići live stream sa facecamom, konačno, lol, ko te gleda, gledaj kakav sam. Neš jače. Znači, danas radimo unboxing moje nove kamere Logitech C920, tako da možemo da krenemo, jel? Samo da Zoki sad namesti sve full da bude. Druže, vidim se. Daj da si ga otvorim, brate. Sad će mi 3 sata trebati da ga otvorim. Ok. Samo da nađem. Aha, tu je. To je početak. Allah, druže. A su ga zapakovali, druže, ko da je iz Vijetnam došlo, brate. Čekaj. Nemam nokte, sad to mi je problem. Što ne mogu da ga uvatim lepo. Allah. Allah, druže. Allah. Sekunde. Opala, evo ga. Konačno sam ga otvorio. Lol. Ne možeš ga otvoriti, druže, ovo iz Vijetnama stiglo, ne iz City Expressa jebate, da. Pošto sam poručio preko neta, jel? Allah. Allah, čekaj se. Samo da ne sjedim nešto. Izvinjam se što je sad malo friendly. Vidi, stavili ovaj lepak, kada će on nešto da mi jel tako, gledaj ovo, druže. 2 minuta otvaram, svi izašli iz videa. Loj, šans. Gdje sam mogu da si jebeno super. Evo. Dobro. Opala, za sekund se vraća. Evo ga, ljudi. Kao što vidite, stigla je. Biće sada boljih live-ova sa facecamom, pošto ste me svi pitali jel što nema facecama. Jednostavno, ja nisam imao kameru, to jest imao sam staru kameru, ali ona je snimala u 480p. I onda sam ja tražio ovakvu kameru i jednostavno sam je našao za, pa dobro, nisu baš male pare da tako kažem, ali opet, kad ste zainteresovani za nešto, onda, jel te, morate malo i da trošite love. Sam da im ja sad kako. Allah. Tako da, evo je. Stigla je nova kamerica.
Tako da to je to, ja ću poslije povezati na komp, skinuti driver i ostalo. Tako da to je to što se tiče ovog malog unboxing klipa. Hvala vam što ste gledali ovaj klip do kraja. Ostavite jedan veliki like, ljudi moji. Subscribe-ite se na kanal. Mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu. A do tada imate od mene veliki pozdrav.